Ćao drugari, evo pre nego što krene video želeo bih da vam ukradem jedan trenutak pažnje. Da bi ovaj naš kanal bio sve kvalitetniji i kvalitetniji, potrebno je ljudi da nas zapratite. To možete uraditi ovde klikom na zaprati, možete da obeležite znači ovo zvonce sve i onda će da vam stižu obaveštenja kad ja izbacim novi video. Iznad zvonca, znači ovde gore imate 4 linka, imamo Patreon, imamo na društvenim mrežama Facebook, Instagram i TikTok profile, tamo ćemo da izbacujemo neke kraće videe i obaveštenja. Znači ljudi, želim svima da se zahvalim koji su nas do sad pratili, komentarisali, lajkovali, šerovali, a mi sada možemo lagano da idemo na novi video. Ćao drugari, dobrodošli u nastavak videa Kupujem na buvljaku. Prvo želim da vam kažem da sam prezadovoljan sa pregledom prethodnog videa. Ko nije pogledao, obavezno gore će negdje link da bude. Sad, želim da vam kažem, znači prešao sam 1000 suba. Zahvaljujem se svima vama koji ste me zapratili, šerovali, lajkovali, komentarisali. Bilo je dosta raznih komentara, što je i bilo očekivano. Danas ćemo da proveravamo znači ova 3 računara, a ova 2 računara ostavljamo za sledeći video koji će da bude poslednji video u ovom serijalu, gde ćemo da sumiramo utiske, da se saberemo šta smo uradili u ovom serijalu. Sada idemo na intro i nastavimo dalje sa videom. Evo ovako da krenemo, sklonio sam sve računare da nam ne smetaju, krećemo sa ovim HP-om. Da kažem, ovo je model HP ProDesk G2600 SFF. Ovo je računar koji je pravljen za kancelarijsku upotrebu i može znači da stoji položno, može da stoji usputno. Ovde napred primećam znači da ima stiker i na njemu piše da je ovo i5 6. generacija. Sad otvorit ćemo računar da vidimo šta ima unutra i posle ćemo da ga priključimo da vidimo kako radi. Skidamo znači stranicu. Evo ovako, znači ja sam otvarao već na pijaci da vidim, procesor je unutra, i5 6500 je u pitanju. Znači imamo napajanje koje je HP 250 W, ploča je HP, imamo jednu RAM memoriju koja je 4 GB, znači nemamo hard disk je skinut, ovde nemamo grafičku karticu, primećujem znači ove limčiće dole da stoje, da li su sami ispali ili je već to neko skinuo, nemam pojma. Drugari, sad ćemo mi lepo znači ovaj računar da priključimo i da vidimo da li uopšte radi i kako radi. Evo ovako, znači ovde na ploči nema HDMI ulaz, ja nemam DisplayPort, znači stavit ćemo VGA. Ok, povežemo mišar i tastaturu i treba nam struja, napojni kabel i možemo znači da upalimo. Palili smo računar, pišti, to nije dobar znak. Hajde da probamo, možda je slučajno memorija problem, gasimo računar i da promenimo mesto memorije. Da stavimo ovaj crni slot, pošto je bila u ovom belom. Ajde sada probamo. Opet isto. Pošto ja ne znam šta tačno znači ova 3 kratka i 2 dugačka bipa, morao bih da pogledam znači na Google da vidimo šta znači. Evo ovako, proverio sam na Google šta znači ovaj biper. Kaže da je RAM memorija problem, da li je pokvarena memorija ili slot. Evo ja imam znači neku moju memoriju, tako da ćemo da probamo sa njom, čisto da vidimo da li je problem do memorije ili do slota. Znači palimo računar i nemamo više bip, znači da je memorija bila problem, ali ljudi dalje nemamo sliku. Da se čekamo malo, ali trebalo bi posle par sekundi da baci sliku. Šta bih ja dalje tu uradio? Ja bih resetovao BIOS. Kako se BIOS resetuje? Evo sad ću da vam pokažem, samo da ugasim računar.
ugasio se računar. Evo, pogledajte ovdje, znači na ploči imate Clear CMOS dugmence. Kako se resetuje BIOS? Prvo, znači, izvučete struju, pritisnete par puta power dugme da izvuče struju iz ploče, pritisnete to dugme i držite ga nekih 20-25 sekundi. Kada prođe tih 25 sekundi, šta radimo dalje? Evo sad ćemo da se čekamo još malo. Ok, šta radimo dalje? Znači, vraćamo struju nazad, napajanje i palimo računar. Da li će da baci sliku? Neće. Evo ovako, drugari, šta ćemo dalje da uradimo? Ja sam na pijaci, znači, skidao da vidim da li je procesor tu, ali nisam gledao pinove na soketu. Tako da, sljedeći korak, moram, znači, da skinem procesor, da vidim da li je soket kako treba ili da li je procesor nešto oštećen. Šta ćemo da radimo? Znači, skidamo ovu zaštitnu plastiku. Naravno, raskačio sam struju, raskačio sam sve komponente. Sad ću da uzmem šrafcige. I da skinemo, znači, kuler. Da vidimo. To je to. Da vidimo soket. Evo ovako. Snimimo to. Znači, ne vidim ni jedan pin da je iskrivljen. Evo ga procesor. Ne vidim da neko oštećenje ima na procesoru. Mislim, procesor mi izgleda ok. Sad, drugari, šta bi dalje trebali da uradimo? U prethodnom videu sam, znači, snimao, imamo isto onaj HP gdje ide 6103. Tako da, sad ću njega da uzmem, da stavimo ovaj procesor u taj HP, da vidimo, znači, da li je možda je ovaj procesor problem ili šta već. Tako da, ili da iz onog računara izvadim i3 pa da probamo ovdje. Ali opet, još jednom da pogledamo. Koliko vidimo, ovdje nema ni jedan pin iskrivljen. Aha, evo nešto čudno na ploči. Ovdje vidim, sad ću ja toliko da zoomiram. Ovaj MOSFET ili kako se zove izgleda da je izgorao. Ima tačkicu, mislim da je on izgorao. Možda zato procesor ne radi ili pravi problem. Znači, sigurno to pravi problem. Tako da, drugari, eto razočarenja, ova ploča nije izgleda kako treba. Tako da ćemo, ljudi, ovaj procesor da stavimo u onaj HP, da probamo procesor da li radi. Znači, ova ploča nije ispravna.
Evo ovako, ja sam znači stavio računar na 100, skinuo sam kuler, evo sad ćemo da skinemo znači ovaj i3 procesor i stavljamo i5. Nadam se bar da je procesor ispravan. Stavljamo procesor, sad ćemo kuler da zašrafimo i da probamo da vidimo kako se ponaša. Ovako. Neću pastu da stavljam, čisto znači samo da vidim da li će da baci sliku ili neće. Ima malo paste na kuleru. To. Sad ćemo ovako stavimo znači miš tastatura. Ovdje imamo HDMI. HDMI ćemo da stavimo. I treba nam napajanje. To bi bilo to. Sad palimo. Ugasio se računar. Znači trebao bi da se upali, a upalio se. Malo se čudno kuler čuje, ali mi drugari nemamo slike. Da. Znači drugari, ovaj kompjuter ste vidjeli u prethodnom videu, znači radi sigurno, ploča je ok, memorija je ok. Tako da, evo, ovo mi se skoro nije desilo, znači da sam uzeo neki računar, da je sve na njemu crklo. Znači, mogu da kažem, najvjerovatnije je ovaj procesor crkao čim ne baca sliku ovde. Tako da, drugari, da ne gubimo više vreme, proglašavam mrtvim ovaj računar i idemo na sledeći. Evo ovako, nastavljamo dalje. Šta imamo dalje? Ovo je Corsair, ne znam tačan model kućišta, nekad je bilo ovo top kućište i sad je meni se sviđa ova velika kućišta, znači gde možete da stavite više ventilatora. Evo, pogledajte, znači unutra je šuma, znači paučina, prašina. Pa da krenemo ovako, matična ploča platforma je znači AMD AM3+, matična ploča je ASRock 970 Extreme 4, vidite ploča ima ovaj koder display na sebi, tu je dobra stvar, recimo kad ima neki problem, kvar, tu vam pokaže kod, odite na ASRockov sajt i vidite šta znači i odmah znate u čemu je problem. Ima power dugme, ima reset dugme, znači sve bolje ploče imaju taj display na sebi. Idemo dalje, znači procesor je FX 6300, 8 GB RAM DDR3, Kingston, napajanje CM500M Corsair, ima jedan hard disk, sad da li je 1 TB ili 500 GB ne znam, i grafička kartica je GTX 660 2 GB. Sad, drugari, ne znam da li prvo da ga očistim ili da ga upalim da vidim da li radi, ipak neću da ga čistim, hoću da ga upalim da vidim da li radi uopšte i kako radi. Evo, kućište. Napajanje na nuli. Idemo dalje, znači vodimo miš tastatura, AMD LAN i ovdje imamo HDMI ulaz na jedinicu.
ovako. Ja sam malo sad ploču pogledao, da vidim, ništa nisam vidio, znači uhvatio sam strah, znači od ovog HP-a i palim mašinu. Samo vidim gde se pali. Ovako, stavim. Nadam se da se vidi. Drugari, ovdje imamo Windows 10. Ovo je dobar znak. Ovaj mi se rad sviđa, znači onaj prethodni nikako mi se ne sviđa. Nemoj da se smete, nije lepo. Šalim se malo, smeti se slobodno, bolje da učite na mojim greškama nego na svojim. Sad, drugari, ovako, ja nikad nisam prčko tako po tuđim sistemima. Sad ću ja lepo da instaliram novi sistem ovde i da, ako on uopšte hoće da otvori, da radi. Nemamo ništa ovde. Tako da ću da obrišem moje podatke od prethodnog vlasnika, to nije lepo, znači da se skidaju neke slike ili nešto, ko zna šta ima unutra, ne interesuje me. Vidim da nešto mnogo slabo radi, nije mi nešto... Traži šifru. Ovako, ipak sam morao malo da očistim računar, znači nisam baš detaljno, ali doveo sam ga u red. Videli ste, bila velika paučina, šta znam, izađe neki pauk da mi jede za ruku. Šalim se malo, instalirao sam znači Windows 10 na njegovom hard disku. Evo vidite FX 6300, 8 GB RAM DD4. Instalirao sam Valley Benchmark, Cinebench 23, Core Temp, HD Sentinel. Da vidimo, znači hard disk je 100. Sad koliko je meradovan taj HD Sentinel, nemam pojma, ali vidim da ga dosta ljudi koristi. Sad, ljudi, neko od vas mi je pisao da kad radim testove tipa Valley Benchmark da ne puštam u time-lapse, ali kad ovako imam 3-4 računara i radim testove, znači video će mnogo da se oduži. Zbog toga, znači ja pustim time-lapse, što ću i ovog puta da uradim, a vi pišite u komentarima da li od sledećeg videa da puštam, znači da ide normalan video. Drugari, idemo lagano u time-lapse da odradimo testove i nastavljamo dalje sa videom. Ovako, videli ste, završili smo testove Cinebench 23 Valley Benchmark, grafička kartica se ponaša super, znači malo se procesor pomučio u Cinebenchu, ali možete vidjeti rezultate testa na ekranu. Sad, šta ćemo dalje da radimo? Znači, generalno mogu da kažem zadovoljan sam sa ovim računarom. Idemo dalje. Evo jedno kućište, ovako, znači nije brand mašina u pitanju, ali ovo kućište je katastrofa, od ovog kućišta ne možemo ništa da iskoristimo, tako da, zato sam i rekao da će ovu mašinu, znači, u delove da rasturimo. Šta imamo unutra? Imamo ovako, znači, Gigabyte ploča je u pitanju GA-H81M D2V i 3 procesor 4. generacije unutra ide, ne znam tačan model. Imamo napajanje 300 W FSP
Imamo znači jednu RAM memoriju od 4 GB DDR3 i imamo hard disk koji je 1 TB. Sad ljudi, idemo znači da prikačimo ovaj računar da vidimo kako se ponaša, da li uopšte radi. Evo ovako, da priključimo znači miš tastaturu i napajanje, da vidimo da li će ovaj računar da radi. Pošto ovdje nema HDMI, idemo isto VGA kabel moramo. Evo ovako, idemo na napajanje. Evo možemo znači van. Stavit ćemo to ovako. I palimo. Imamo bip, to je dobar znak. I evo Windows 7 je. Drugari, ja ću sad da stavim, evo gasim, da stavim znači moj SSD i da ne instaliram ponovo sistem. Znači stavit ćemo moj SSD, tu već imamo ove testove, to jest ovdje ćemo da radimo samo Cinebench, pošto nemamo grafičku karticu, imamo integrisanu, tako da i da vidimo HD Sentinel da li je ovaj hard disk dobar. Sad ćemo da uđemo boot menu i Windows Boot Manager, to bi trebalo to da bude. Sad ćemo da uđemo u sistem. Ok. Samo da kažem, ja ovaj sam znači računar malo obrisao, pošto sam na pijaci isto otvarao da vidim procesor unutra. Zamenio sam isto, stavio sam to jest novu termalnu pastu i evo da vidimo desni klik. Malo mi koči, vjerojatno neki driver treba da se instalira. I kao što sam rekao, znači ovaj SSD mi nije baš 100. Znači i3 4130, u pitanju 4 GB RAM DDR3. Samo ovako da otvorimo ovaj CPU Z. Evo, i3 4130, ploča H81. Sad trebalo bi pogledati da li je ovaj poslednji BIOS, da li treba da se flashuje, memorija. Intel HD grafika 4400. Tako da drugari, šta ću sad da uradim, pošto ima već Cinebench, da, mogli bi znači da vidimo njegov hard disk, da li je 100, znači 1 TB je hard disk. Sad ćemo da imamo Sentinel da otvori, približi ovo je moj SSD, vidite, nije baš u dobrom stanju. Evo njegov hard disk, nije loše. Ok, sad ćemo drugari opet u timelapsu da vidimo znači Cinebench, da odradimo test i da uradimo jedan zaključak za kraj videa.
ovog računara, rezultate Cinebencha trenutno vidite na ekranu. Generalno mogu da kažem, zadovoljan sam i sa ovim računarom. Danas smo testirali ova 3 računara i ova 2 računara rade super, ovaj računar je mrtav skroz. Ko se sad uključio, našao sam gore kod procesora na nekom MOSFET-u da je probio izgorao taj MOSFET i mislio sam bar da radi procesor, probao sam ga u drugu HP kućište i procesor nije hteo ni tamo da radi, nisam hteo da snimam, probao sam i u nekom Medium kućište i procesor ne radi. Da kažemo i za RAM memoriju i ona isto ne radi. Sad to je pitanje za nekog elektroničara, BrosFix, ako gledaš, baci neki komentar. Da li je od ploče, od tog MOSFET-a, od te gorevine crko, znači procesor i cijela mašina, tako da ljudi ovde imamo čist gubitak. Ova 2 računara, gledao sam na KP-u, najviše se isplati da u delove prodam. Otprilike, znači ovaj računar 160 evra, znači imamo FX 6300, znam da nije neki procesor, ali ploče i procesor idu zajedno, imamo 8 GB RAM-a, imamo GTX 662 GB, imamo Corsair napajanje 500 W, 1 TB hard disk, kućište je Corsair, znači dobra je priča, kao što sam rekao, oko 160 evra, ovaj računar ide 50 evra, to je 210 evra. U prethodnom videu ona 2 računara, 150 evra i tu imamo 360 evra. Sad ljudi, ostaje nam znači u sledećem videu, ova 2 računara bi trebao znači minimum za 100 evra da prodam delove ili ovakvu kompletu da bih bio na nuli. Da li u ovim računarima imaju komponente koje vrede 100 evra i više ili manje, vidjet ćete u sledećem videu. A drugari, vama ako se svidio video, like, share, subscribe, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao drugari!